poštovani gledalci, još jednom dobro jutro. Mi nastavljamo razgovor sa gospodinom Dejanom Stevićem, policajcem, ali ja sam predložen da zajedno pogledamo još jedan kratak segment ovog priloga, odnosno onoga što se u stvari dogodilo na licu mesta. Zašto je dalje? Pojas niste koristili, 600 dinara je kazna. Za vas i za suzač. Hoćete platiti na licu mesta ili kod sudija? Ja ću se odmah šta treba platiti, ja ću jednu po jednu, ajde. Hvala, isto. Hvala, hvala. Pa nisam, vidite kako prolazim u životu. Kako kino zve. Kino zve. Ijem problem sa gospodinom. Hoćeš da pričam što je isto, je molim. Evo, došao je tvoj, kad se ovo desilo, došao je tvoj šef i počeo da mu se izvinjava. Da napravimo kratku rekonstrukciju događaja. U celu situaciju niste umešani samo vi i gospodin Đilas, već se pojavilo i treće lice u tom trenutku vama nadležno. Tako je. Nadređen. Nadređen. Pa, jeste, da, njegov, prosto njegov manir u tom trenutku je bio nekako nipodaštavajući u odnosu na neko moje, malo da kažem, strožije ponašanje u skladu sa zakonom, naravno, ali kad vam neko kaže odjebi ili kad vam izvinjava se na rečniku, da, ali citiramo, da, ili kad vam neko kaže, umjesto isprava vam kaže evo ti kartica da znaš ko te ostavio bez posla i kaže hoćeš sad da ti dam švajcarski pasoš pošto imam diplomatski imunitet ili već šta pa da mi ne možeš ništa. Dakle, prvo, zašto švajcarski pasoš neko ko je državni funkcioner? Ja ne znam da li vi znate još nekog da imaš švajcarski... Da, mogu razne pasoše. I zašto baš švajcarska, to je neko drugo pitanje. Pa tamo su pare. To je već pitanje za nekog drugog. Ovdje su pare u Srbiji nesigurno, to je strašno. Da, i prosto mi je tada ponašanje šefa me jeste naljutilo, ali... Čekaj, došao je šef i počeo da se izvinjava. Počeo je šef da se izvinjava jer je video o kome se radi. Ja kao mlad policajac, željan sprovođenja zakona dosledno i doslovno, ja sam postupao u skladu sa zakonom. Ne mogu ni da krivim čoveka, šefa. I on se verovatno uplašio kada je video da se radi o funkcioneru. Verovatno se uplašio i on čovjek živi od policijske plate. Jeste, i ko zna šta je već preživljavo. Ko zna šta bi bilo, jer ja znam šta, pazite, sada iz ovog ugla i sa ove vremenske distance, ja znam šta je usledilo u mom slučaju. Dakle, ali ajde da se vratimo na tu rekonstrukciju. Opet kažem, Srbija protiv nasilja. Evo šta je nasilje. Nasilje je kada vi zakonito zaustavite čoveka u prekršaju, i on nestane policajcu. Dakle, ne zaustavi se, ne obazire se na državu. Znači, to je jedan vid nasilja. A i kad psuje, i kad preti. Ja sam skoro išla u autoškolu. Pa, eto, znači, ne zaustavi se. Onda se nebezbedno vraća unazad, a vozi decu u kolima i suprugu. Onda niko od njih nije vezan. Taj izostanak tog pasivnog elementa bezbednosti je nasilje nad bezbednošću njegove sobstvene porodice i nad njegovom bezbednošću. Jel' tako? Onda vređanje policijskog službenika. Pazite, vređanje nekog ko se bori u svom poslu svakodnevno protiv nasilja, čuva bezbednost. To je potpuno nedopustivo. Za mene bilo u tom trenutku, a složit ćete se da je to nedopustivo. I sami ti pozivi njegovi ka nekome koje kasnije reagovao kad su mi rekli dečko traže tvoju glavu, rukovodioci. Hoće da me gađa, tadašnji načelnik, hoće da me gađa motorolom. Isterujem iz kancelarije, vređa me. Oni su upašili nje... To je bio apsolutni strah. Možda je bilo i ranijih slučajeva koji samo nisu javno. Bilo je ranijih slučajeva. Ja sam su te ljudi preživljavali ranije. Da, bilo je slučajeva, ja sam to spomenuo i u hit-tvitu, kada su funkcionera Demokratske stranke zaustavile kolege zbog vožnje pod uticajem alkohola.
i kada su sproveli zakonit postupak do jednog momenta dok neko nije pozvao i abolirao celu situaciju, ceo prekršaj. Gospodina su pustili bez procesuiranja, a policajci su ujutru dobili rešenja za policijsku brigadu za konjušarnicu. Vrsni policajci. Jedan je, nažalost, pokojni izgubio život u službi. Znači, vrsni policajci su 4 godine išli da hlade glavu, kako su oni to tada govorili. Eto, to je nasilje. To je nasilje. I nasilje, sada vam kažem, mi imamo trenutno jako povoljnu situaciju. Rekao sam, MUP je zaista uložio ogromna sredstva u našu opremu. I imamo povoljnu situaciju u saobraćaju. Imamo čak 60 manje poginulih nego prethodne godine. I ono što nas odlači od našeg posla jeste upravo ono nasilje, ovim protestima šačice ljudi koji blokiraju žilu kucavicu u Beogradu, gazelu, kada trudne žene ne mogu da stignu do porodilišta, kada bolesna deca ne mogu da stignu kod lekara, kada ljudi koji odlaze da voze decu u vrtić kasne na posao zbog toga, kasne u vrtić. To je nasilje. Nasilje je kada vi koncentrišete policijske službenike zbog njihove bahate potrebe da tako mali broj ljudi vrši nasilje nad svima nama ostalima. Kad smo mi koncentrisani na mestima gde nismo potrebni, potrebni smo na mestima gde je ugrožena bezbednost. Da budete u službi građana. Da budem u službi građana, u službi bezbednosti. Znate, nije isto ako je neko povređen u saobraćajnoj nezgodi i zadobio teške telesne povrede. Da li će policijska patrola stići za 15 minuta ili hitna pomoć ili će stići za sat vremena jer smo morali da se koncentrišemo oko sprečavanja nasilja. A znate šta nije nasilje? Nije nasilje kada se zakonito postupa. Nije nasilje kada imamo ovakvu sliku bezbednosti. Ja ću konkretno govoriti o bezbednosti u saobraćaju. Nije nasilje kada imamo autoputeve u ovolikom broju kilometara gde je bezbednost najizraženija od svih učesnika u saobraćaju. A dobili smo i prvi pametni autoput. Šta to tačno znači i koju nam pamet on donosi? O tome razgovaramo svakako i u nastavku našeg programa. Biće tu razno raznih tema. Vama najlepše hvala što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Hvala što ste prihvatili moj poziv da iznesemo. Hvala vam još jednom.